Šefe, ima li deca? Koliko ih dovozite? Oko 60. Svaki dan? Svaki. I kad dođete, kad idete? Dođemo oko 10, vratimo se u, pa u pola tri krenemo da ovde. Sve u redu? Sve u najbolji. Deca sve okej? Okay. Naravno. Nemate problema nikakve? Jel put bio u redu do sad? Jeste, jeste, jeste. Samo juče je. Juče minus je bio dubok, tako da je malo teže bilo. Led i sneg je bio. A jel bilo malo? Bilo je puno, ne malo. Aha, sad može ovako. Može, sad je super. Dobro, to je Maksa Turs. Jeste. Kako se zovete vi? Ninoslav. Hvala lepo. Ajde, neka se srećem još. Ima još nekoliko dana? Pa još tri dana. Dobro osjećaj. Mač, kreći ovdje, dođi vam. Mač, dođi vam. Evo me, evo. Tak.